Otiš tamo, 100%. Evo na skijanju Vedran, Dragan, Kranjska Gora, Potkoren, sa Vjetran doći s kamerom do pola prijelomnice, živ, zdrav. Jako je ledeno, tu će se brzo voziti utrka svjetskog kupa, međutim to našem Dragonu ne predstavlja problem i Vedran lijepo skija. Evo po ovoj desnom sad, da? Može, ali idite vi prvi pa ću vas probati sad malo popratiti. Tu je isto jako strmo, ali... Dragan je ostao, Vedran ode. Malo da ja sebe uhvatim, kako se lovim po Potkorenu. Šta? Ja više nisam imao snage. A Dragan je stao gore na prijelomnici. Gore znao si za mene, nisam bio neko skijen za mene, nisam se znao. Da, dosta je teško po ovom ledu, još i kameru. Ali... Neću štić. Šta? Neću štić. Dobro. Ne, pa ne, ledu je previše. A možemo probati tamo. Ako bude predugo čekanje, Vedran i ja se vratimo, a vi na pivo. Ili rakica, ili sok, kavica. Pitao sam čovjeka što je ono što se vidi ono skijalište tamo na 3-4 km, kaže, to već preko granice. Ma da. Da. To je granice, vidiš. Rekao je da je svugdje kaos. Krvavec rekao za krčen totalno. A nahvalio je Bog, da je jako lijepo. Dobro. Šta onda idemo? Može. Šta, na ovu istu oči da čekamo ili idemo na Tanjurić opet preko? Ajde, ko će prvi?
Opa! Vi, gospodine, jako dobro skijate. Dobro. Ma ne, to ti rekreativno sam. Opa! Šta? GoPro, stop recording!